po prvi put imamo rektora Beogradskog univerziteta sa jasnom političkom agendom. I zbog toga oni za njega ne postoje. Takvu sramotu, još jednom ću ponoviti, Beogradski univerzitet u svojoj 217 godina dugoj istoriji nikada ne samo da nije doživeo, nikada se tome približio nije. Imate dekane koji svi sede na proširenom rektorskom kolegiju i niko jednu jedinu reč ne kaže da pita šta ćemo sa studentima koji žele da uče, koji samo žele da uče. Da pita, rektore, da li ste vi to lagali u Narodnoj skupštini Republike Srbije? Da li ste obmanjivali čitavu javnost, a pre svega te studente? Nema tamo ko to da pita. Pa zato oni ne priča sa medijima koji se bave i pravima studenta blokadera i Šeti, brate, opušti se, izduvaj se. Kažem ti, miči se. Jel ti možda znaš o Andriji nešto?